A pošto nam je 20. bila ovakva kakva je već prošla, jel, sa puno problema oko COVID-a, normalno je da ljudima pre svega poželim zdravlja, da ta nemanda, ja tako nazovem, prođe što pre, da se oslobodimo i da počnemo normalno da živimo. A kad se to sve desi, valjda će svima biti bolje nego i ove. Nadam se da nam ide jedna lepša godina na svim poljima. Pre svega zdravlje, normalno sreća, radost i blagostanje, što bismo